Premijerka Ana Brnabić otkrila je zahtev opozicije Republičkoj izbornoj komisiji da se ukine tajnost glasanja. Ovo je zamišljeno tako da otvor paravana na glasačkom mestu bude okrenut prema unutrašnjosti prostorije umesto prema zidu. O ovome, ali i drugim zahtevima i pritiscima opozicije razgovaram ovoga jutra sa mojim gostom. On je gospodin Vladimir Orlić, kandidat na izbornoj listi Aleksandar Vučić. Srbija ne sme da stane. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama i svim gledalcima. Krenula bih odmah od ovih informacija koje smo spomenuli u samoj najavi, ali pravimo jednu kratku pauzu. Ostajete kod mene u studiju, idemo slikom na aerodrom Nikola Tesla, tamo se nalazi naša Valentina Pašić. Valentina, dobro jutro, jel me čuješ? Dobro jutro, draga Ksenija, čujem te. Evo, dobitnica se snima sa ministrom Vesićem i sa generalnim direktorom. Evo, sada je u toku ceremonija, mi ćemo posle da uzmemo izjave, slikaju, svi mediji su tu, slikaju se trenutno. Da li možemo izjave da uzmemo sada? Jel gotovo u redu sa fotografijama? Fotografi trenutno slikaju, ja se izvinjavam. Sada da se postavimo za izjave samo. Recite kolege kako vam odgovara. Da se odjedno snimite. Može i odjedno. A mi smo u live. E da, videli smo samo delić atmosfere na aerodromu Nikola Tesla. Moj gost je gospodin Vladimir Orlić, kandidat na izbornoj listi. Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Nećete nam zameriti zbog ovog prekida programa, ali toliko toga se dešava u Srbiji i ima puno događaja i razloga zašto ste vi danas ovde. Ali krenula bih od ovoga što smo rekli u samoj najavi. Novi zahtevi opozicije, svega dan, dva pred izbornu tišinu. Je li ovo opet neki deo prljave kampanje, je li ovo opet neki deo cele te borbe bez bilo kakve političke ideje na kraju dana? Vidite na tom primjeru, dakle, svu snagu kontrasta koji postoji između bivšeg režima na jednoj strani i Srbije kakva je ona danas. Kakva je ona zaista? Čini mi se i ovaj kadar koji smo pogledali malo pre odnosi se na neki novi uspeh na našem aerodromu. Jeste. Novi rekord koji je postignut. Putnik. Novi rekord, tako je, koji je postignut i nešto novo, važno i vredno što se dešava za Srbiju. Dakle, jedna od slika koje pokazuju kakva nam je Srbija danas, neuporedivo, naravno, uspešnija od one jadne i bedne države kakvu su nam ostavili ovi Đilasovi, pošto im je on tamo suštinski, kao što znate, gazda svima. Dakle, i ovim, što kažu da su neki najveći prozapadni faktor i da hoće da nas vode u NATO i što su uvek protiv svega što ima bilo kakve veze sa Srbijom, ali i ovi njihovi lažni desničari koji tvrde da su sve suprotno, u stvari su svi isti. Dakle, svi su zajedno nekad bili na vlasti, svi su zajedno bili gospodari života i smrti u ovoj zemlji i sećamo se na što je ličila ova zemlja. E sad, ti vam se odnose na ono vaše prvo pitanje. Šta oni rade? Pa jedino što umeju. I ono što su i rekli da će da rade, ako se sećate kad su tamo negde u septembru preko noći, nakon verovatno jedne lepe večere koju su proveli zajedno u nekoj ambasadi, uzeli, postrojili se, postrojio ih ambasador i rekao, e, tražite vi da budu izbori. Da budu izbori ove godine, da budu i u Beogradu i na drugim nivoima, pa ćemo da vidimo za posle. I ako se sjećate šta su tada rekli, sami, dakle, mislim na ove sa političke deponije koji danas služe tajkunu Đilasu, rekli su, mi ćemo sada tražimo izbore, ali ako nam se ne bude sviđalo kako to ide i kakav će rezultat da bude po nas, mi onda to nećemo da priznamo. I ovo sve što gledate sada, dakle, bukvalno sprovode ono što su tada najavili da će da rade. I nisu mogli ljudi da veruju, čekaj, šta vi hoćete sad? Jer hoćete izbore ili nećete izbore? Jeste vikali da nećete, pa će da bude vešanje po ulicama, pa će da bude davljanje u Savi i Dunavu, ako se samo neko usudi da raspiše izbore. Sećate se kako su pretili. Samo nek proba Vučić da raspiše izbore. E onda odjednom hoćemo. Dobro, hoćete, evo dobit ćete izbore. E, ali nećemo tada, nego hoćemo kasnije. Hoćete na proleće, kad su, inače, redovni termini za lokalne izbore. Ne, ne, mi hoćemo pre. A kad hoćete pre? Pa donećemo vam pismo. Pa donesu pismo, u pismu piše da se raspišu do kraja godine. A ne, mi nećemo tako, nego da se održe. Dakle, sećate se tog cirkusa koji je služio samo tome. Da, to je da oni sami prikriju da pojma nemaju šta rade, ali da svakako, i oni sami vrlo dobro znaju da na izborima nemaju šta da traže, da narod ne može očima da ih gleda. A znaju i zašto.
Jer ne može, naravno, narod da glasa za one koji su mu drali kožu s leđa, a to su oni. Jer ne može i neće narod da glasa za one koji su mu otimali budućnost, otimali hleb njihovoj deci, zatvarali fabrike, katančili sve što su mogli, trpali u svoje džepove, više od pola miliona ljudi ostavili bez posla, sećate se toga. Dakle, razorili zemlju na svaki mogući i nemogući način. I onda sad za te ljude tako je neko da glasa, pa neće. Ljudi ih pamte dobro i samo po zlu ih pamte. E, to je negde i njima jasno. I naravno da ne mogu da pobede Aleksandra Vučića nikada i nigde. Nema tog nivoa izbora ili izbornog termina u kom je to bude. Šta može da bude cilj ovakvog predloga? Mislim da su ljudi, koliko god je to glasanje tajno i svako od nas ima pravo da zadrži tu činjenicu za koga je glasao i čije ime je zaokružio na papiru, mislim da ljudi sve više i govore o tome i da se niko ne stidi svog izbora i tog zaokruženog imena na papiru. Šta sa ovim može da se postigne? Šta je neki krajnji cilj? Kada pogledate kako izgledaju skupovi podrške izbornoj listi Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane, koliko je tu ljudi, onda vam je potpuno jasno da ljudi sa ponosom stoje iza te politike i da neko ide podržavaju. Zato i kažem, mislim da niko od tih ljudi koji je gledamo već danima širom Srbije nema problem da kaže za koga glasa. Nije to ništa sporno. Ne rade oni to zbog toga što njima nešto nije jasno i što se brinu da li će čovek da zaista glasa kako želi. Naravno će glasa jok, nego će da pita Ćutu i Milivojevića, koji izgleda da ne mogu sami sebe da kontrolišu, a hoće državom da upravljaju, pa samo zamislite na šta bi vam ličila država, da ovi ljudi neartikulisani potpuno, koji skaču tamo po skupštinskim klupama, duvaju po petoru istu vuvuzelu i šutiraju narodnu imovinu, da vam oni odlučuju o bilo čemu. Baš će njih neko da pita kako će da glasa. Ljudi će da glasaju kako sami žele i u skladu sa onim što znaju da je dobro i za njih i za njihovu decu. I ljudi to ne kriju. Dakle, setite se i kako su izgledali potpisi za podršku izbornim listama. Onih 130.000 potpisa podrške koje su dobile izborne liste koje nose ime predsjednika Aleksandra Vučića u roku od neka 3 sata. To je pokazatelj šta ljudi misle. Koga Srbija voli, koga Srbija podržava. Jasno je to i ovima. Ne rade oni to iz tog razloga. Nego vam je ono klasično generisanje neke panike, nekog haosa i pritiska na Republičku izbornu komisiju. E, to je to. I samo tome služi. Naravno da je glasanje tajno i uvek mora da bude tajno. Znaju oni to. Naravno da je sve suprotno preporukama Jodira. Sećate se koliko su se i na njega pozivali. To da sad vi tražite, e, da mi možemo da priđemo, da stojimo čoveku iza leđa i da gledamo kako on glasa. To su gluposti najobičnije. I ne služe ničemu drugom, nego da bi oni sad mahali tamo po Šolakovim medijima. Evo, mi hoćemo nešto da uradi RIK, a RIK nam ne da, pa ćemo sad da kažemo da su to neke nepravilnosti, šta ti ja znam, da bi onda u nedelju, šta, sami proglasili pobedu bez da su uzeli da prebroje 3 listića. Jer znaju šta će na tim listićima da bude. Očekuju da ljudi neće da glasaju za secikese i lopuže. Tako da njima je otprilike jasno šta sledi, ali ovo je sad pripremanje terena za divljanje koje treba da se desi na izborni dan. Što će da bude, to uopšte nemojte da imate sumnje da će to da pokušaju. Jer oni drugačije, da se dokopaju u vlast, znaju da ne mogu. Neće ih narod. Pričat ćemo o 17. Na koji način vi gledate na taj dan, kako će izgledati sama završnica, ne u smislu glasanja, već situacije na ulicama, usled možda tih nekih rezultata. Evo, to je ekipa koja se divi ukrajinskom Majdanu. Slušali ste to od njih koliko puta. Njima je to vrhunac demokratije. Društvenim mrežama su kružili ti snimci gde se Srbi baš sa tog trga pozivaju da izađu na ulice, da se... Sve ste to gledali u njihovim kampanjama i ranije. Dakle, oni ne kriju da im je to srcu blisko, da bi oni to najviše voljeli. A sad vam je interesantno da će i oni koji pričaju da su navodno sve suprotno tome, ovi takozvani DSS-ovi, Dveri, Zavetnici i tako dalje, da će oni da idu sa njima, kako sami kažu, to su sada u ovoj kampanji objasnili da ljudi vide da među njima nikakve razlike nema. Pa između ostalog, eto, da su i te izgleda vrednosti Majdana oni usvojili i da misle da tako može da se dođe na vlast u Srbiji. Da ljudi razumeju, kogod vam govori da preko ulice, da nasiljem, da razbijanjem tuđih glava, on treba da se dokopa neke vlasti ili fotelja. Taj vam govori da ne samo da o vama i vašoj deci ne misli, nego da je spreman da vam uradi sve najgore, e da bi se on negde dočepao ponovo vlasti i para. Jer da ih pitate, a dobro, šta će vam vlast, šta ćete sa njom da radite, s obzirom da onda niste pokazali ništa sem pljački. Nema odgovora. Niste ih čuli u ovoj kampanji. Da uopšte govore ljudima šta bi za njih uradili. Da nekome ponude nešto u ekonomiju, u infrastrukturi, u bilo čemu. Ničega nema. Ima samo mržnje prema Aleksandru Vučiću. I sve su im poruke to. E, mi mrzimo Vučića. E, mi ćemo sada idemo svi zajedno na istu gomilu protiv Vučića. I baš nas briga što tu nema ni politike, ni ideologije, nema ničega. Samo te naše mržnje. To je jedino što nas okuplja i što nas zanima.
i onda može sve da se radi protiv njega. Proglasili smo ga za neprijatelja, idemo na to da ga i fizički uništimo, ajde da mu vređamo majku besomučno, ajde da mu napadamo decu, ajde da organizujemo linč na celu njegovu porodicu. Svako je kriv i nema pravo ni da živi ako nosi njegovo prezime uopšte. Tako da svi zajedno što su se grupisali na tu stranu i pokazali da između njih nikakve razlike nema, da vas ne čudi što će onda da učestvuju u svemu onome što bi očigledno bilo najgore za Srbiju. To sigurno neće da im dozvoli ubedljiva većina ljudi u ovoj zemlji, to su pristojni i ozbiljni ljudi, takvi ljudi ovde žive, to je naš narod i taj narod ima snagu. I on će da odluči kako će i šta će da se radi u ovoj zemlji, šta će sa našom državom da bude u godinama pred nama. Neće to da odlučuju ni Đilas, ni Tepić koja tvrdi da smo genocidni, ni Zelenović koji kaže da je Kosovo nezavisno i da treba da idemo u NATO, ni Ponoš koji tvrdi da je NATO nevin, da ništa nije uradio, da smo 99. mi sami sebe ubijali, mi sami sebi državu otimali i on će da vam kaže naravno da su Srbi krivi za sve. Dakle, ti koji su uvek protiv svog naroda i uvek protiv sobstvene države sigurno nemaju moć da odlučuju umesto naroda. Iako su sami sebi uvrteli u glavu da su elita nekakva i da će oni da se pitaju, a da svi ostali treba da budu pred njima ponizni, da će narod da klekne i da kaže evo kako vi zapovedate, tako ćemo svi, samo nemojte da nas vešate kako ste već pretili da nas davite u Savi i Dunavu. Taj film neće gledati. I to im je poručeno jasno. Glas naroda, glas Boga. Kako ljudi odluče na biralištima 17. decembra, to ima da bude zakon za sve. A njima, ako se ne sviđa, pa, u ostalom, pola njih ima rezervne države, ima druge pasoše. A da li očekujete, 17. uveče ćemo dobiti odgovore na sva pitanja. Narod će izaći, narod će presuditi i reći šta misli, zaokružiti koga smatra da treba da predvodi Srbiju i da bude na tom čelu kolone svih nas. Ali ako uzmemo u obzir šta se sve dešavalo, a konkretno mislim na te šetnje koje su nedeljama bile na beogradskim ulicama, kasnije i po nekim drugim gradovima širom naše zemlje, koje su nosile naziv protiv nasilja, šetnje protiv nasilja, sa druge strane, baš na tim skupovima ljudi smo vrlo gledali neke nasilne scene i određeni ljudi su i trpeli nasilje. Da li 17. uveče, kada stignu neki prvi preliminarni rezultati izbora, možemo da očekujemo mir na beogradskim ulicama? Dakle, pre svega, ovo što ste pitali za te njihove šetnje, odnosi se na najodvratniju zloupotrebu koju ste videli u istoriji srpske političke scene. Ono što su oni uradili pokušajem da zloupotrebe strašnu tragediju iz maja meseca, zaista ide u anale beščašća, direktno. Jer to što su oni sebi dozvolili, to nikome na pamet palo ne bi. Pristojan čovek o tome i ne razmišlja, a kamo li da pokuša to da radi. A sećate se da su bukvalno privatizovali strašnu tragediju, pokušali da prevare ljude, pozvali, ajmo sad na ulicu da pokažemo da smo tužni, a onda to pretvorili u najskaredniju moguću žurku i promociju ovih propalih političara iz bivšeg režima. Pa rekli ljudima, ne, niste vi izašli zato što vam je žao deca, nego ste vi izašli da podržite nas, da kažete da vi hoćete da mi budemo vlast. Puštali muziku tamo. Možete zamisliti nešto odvratnije da se uradi. Pravili žurke, tamo postavili neke gumene lavore, razvukli suncobrane, puštali lambadu, makarenu, igrali i pevali. Šta ste to uradili? U šta ste to pretvorili? U kakvo ruglo? I onda rekli roditeljima koji su ostali bez svoje dece, vi nemate tapiju na bol, nego ćemo vaš bol da uzmemo mi, pa ćemo od njega da pravimo političku kampanju. Najodvratniju stvar su uradili. I onda, naravno, ne čudi vas što je ljudima bukvalno muka kad ih vide. Bukvalno muka, gade im se. Videli ste, sinoć su pokušali opet nešto da paradiraju kroz grad, da šetaju. Jeste videli koliko su ljudi doveli ispred RIK-a da tamo vrše pritisak na instituciju? Naravno, potpuno neprihvatljivo. To se nigde u svetu ne radi. Da ih pitate, pošto tvrde da su najveći prozapadni faktor ovde, a gde ste to videli u tim zemljama da radi bilo ko? Dakle, to sa demokratijom veze nema. Jeste videli koliko ih je bilo? Ni 300. Ispred RIK-a, ni 300. Ja sam sinoć bio na jednom skupu podrške izbornoj listi Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. U Petrovcu na Mlavi. I sad možete da zamislite koliko mogu da imaju veliku salu kulturnog centra. E u toj sali kulturnog centra koja je bila dupke puna, toliko je ljudi došlo iz samog Petrovca na Mlavi da podrži svog predsednika, da podrži onu politiku koja nam jača i gradi Srbiju. Bilo je više ljudi nego što su Đilas, Tepić i ovi ostali njihovi Zelenovići, Lazovići uspeli da dovedu ispred RIK-a. To vam je negde pokazatelj šta Srbija zaista misli, koga podržava i koliko mogu da prođu ovi sramni pokušaj da vi rušite sobstvenu državu, da bi za sebe nešto ostavili, ne nešto, nego nešto mnogo,
ponovo u džepove, pošto kao što se sećate, u stotinama miliona trpali su u sobstvene džepove. Ako pitate šta može da se očekuje u smislu njihovog ponašanja 17. decembra, to će pre svega da zavisi od onog odgovora koji će narod da im pošalje. Jer ljudi kojima su odvratni, ovi koji pokušavaju da zloupotrebe i danas tragično izgubljene dečije živote, koji su pokazali da su spremni na sve, da im ništa sve to nije, kojima su odvratni ovi koji jedinu kampanju umeju da vode tako što će da napadaju majku Aleksandra Vučića i njegovog šestogodišnjeg sina. Ljudi kojima su odvratni ovi koji bi ponovo samo da uništavaju i pljačkaju i kažu sreća vam je ako vas vratimo u prošlost. Ako vas gurnemo 12 godina unazad kada ne budete ništa. Na tome ćemo da razgovaramo. Ti ljudi, samo da dovršim rečenicu, dozvolite, važno je, ako svojim glasom 17. decembra pokažu da je razlika između njih, između Srbije poštene i pristojne, i ovih najgorih od najgorih mrakova iz prošlosti, toliko jaka, toliko velika, toliko ubedljiva, da im je potpuno besmisleno i suludo zlikovcima da pokušavaju bilo šta, onda će taj njihov potencijalni odgovor, ma koliko nasilan bio, jer su nasilnici jedino i umeli da budu, da bude potpuno obesmišljen u startu. Da, jasno. Idemo sada slikom ponovo na aerodrom Nikola Tesla. Valentina, dobro jutro još jednom iz našeg studija i slušamo te. Dobro jutro, draga Ksenija. Ne znam koliko ste uspeli da vidite. Dobitnica je otišla na svoj let, a gospodin ministar Vesić je uručio nagradu za 250.000 putnika. Šta znači to zapravo za našu kompaniju Air Srbija i šta to znači za našu zemlju, upravo će nam reći danas on. Dobro jutro vam želim i hvala što ste izdvojili vreme da nam date izjavu povodom ovakve ceremonije, koja je zaista predivna. Pa hvala što ste odlučili da se uključimo. Zaista ovo je divan dan i važan dan za Srpsko civilno vazduhoplovstvo i za Air Srbiju. Danas imamo 4 miliona putnika u Air Srbiji, završit ćemo godinu sa više od 4 miliona i 100.000 putnika. I znate, istorija naše kompanije traje 97 godina, ona se prozvala Aeroput, pa JAT, pa posle JAT Erve, sada Air Srbija. I kao što možete vidjeti da znate, kao što znamo za svih 97 godina, ovo je treći rezultat ukupan najbolji u 97-godišnjoj istoriji. A kompanija nastala u Kraljevini Jugoslavije, koja je imala, boga mi, nekih 16-17 miliona stanovnika, posle JAT radio u socijalističkoj Jugoslaviji sa 22 miliona stanovnika i tada je najbolji rezultat bio od 1987. godine. JAT imao 4 miliona 531 hiljadu putnika, a mi ove godine sa Air Srbijom, u zemlji koja ima 7 miliona stanovnika, već imamo 4 miliona, imaćemo 4 miliona, više od 4 miliona i 100 hiljada putnika. Ja očekujem da ćemo sledećeg godine ili one tamo, prestići taj ukupni rezultat, kao što je Air Srbije kao Novak Đoković obara jedan po jedan rekord, i da ćemo imati najbolji rezultat u istoriji našeg civilnog vazduhoplovstva. To znači inače da više turista dolazi u Srbiju, da naša aviokompanija raste. Mi smo veoma ponosni na JAT, odnosno ponosni na Air Srbiju, kao što smo bili ponosni na JAT, naravno. Air Srbije je ne samo dobra domaća kompanija, ona je 100% u vlasništvu Republike Srbije. I možete da vidite kako jedna domaća kompanija, državna, može da se nosi uspešno sa konkurencijom u Evropi. Ne samo da je ona dobra domaća kompanija, ona je kompanija koja čiji rast, koja je najbolja regionalna kompanija i čiji rast omogućava razvoj turizma i omogućava da imamo više turista i da naprosto imamo više prihoda od samog turizma, koja je jedna od grane privrede. Vidjet ćete samo koliko će putnika imati kako aerodrom, tako i Srbija 2027. kada bude otvoren Expo. Mi očekujemo preko 2,5 miliona novih turista. Recimo, kada je otvoren sajam pre rata, sadašnje Staro sajmište, koje je nažalost tokom Drugog svjetskog rata postalo mesto te strašnog stradanja, ali pre Drugog svjetskog rata je bio sajam. Te godine kad je sajam otvoren u Beogradu, koji ima oko 400.000 stanovnika, došlo je oko 250.000 turista. I to će tek biti novi zamac za aerodrom i za Srbiju. Što tiče aerodroma Nikola Tesla, mi ćemo imati skoro 8 miliona putnika ove godine, nešto malo manje, 7,9 miliona, i to je istorijski najbolji rezultat u istoriji ovog aerodroma. A on je otvoren početkom 60. godina prošlog veka, i to samo pokazuje koliko se razvija naš aviosaobraćaj. Već smo imali najbolji rezultat u istoriji Niškog aerodroma, Konstantin Veliki, proslavili smo pre nekoliko nedelja, i sami možete iz toga da zaključite koliko se naš aviosaobraćaj razvija, a razvitak aviosaobraćaja znači više turista znači više prihoda, da možemo da razvijamo lokalne biznise, znači i ono što je još važno, a to ne može se meri u novcu, to je dobitak na imidžu zemlje, jer gde god leti Air Srbija, oni promovišu našu zemlju, našu kulturu, našu istoriju, i zato su nacionalni avioprevoznici važni. Hvala vam, gospodine Vesiću, mi smo zaista ponosni na našu Air Srbiju. Studio, to bi bilo sve za ovo javljanje.
Da, hvala Valentina i tebi i gospodinu Vesiću, gospodine Orliću. Predizborna kampanja traje, ali traje i posao koji mora da se svakodnevno obavlja. I kada vidimo ovako nešto u toku predizborne kampanje, mi, obični ljudi, to doživljavamo kao rezultat nekog rada, kao neku ideju, kao neki predlog za bolje sutra. Sa druge strane, predizborna kampanja opozicije, sami ste rekli, tu je isključivo i samo pokazana ogromna mržnja prema predsjedniku, gospodinu Aleksandru Vučiću. Šta mislite do sutra u ponoć, kada počinje predizborna tišina? Šta ćemo moći još da čujemo od njih? Ili smo do sada sve čuli? Pošto ono što smo videli ne možemo oceniti kampanjom. Jel se slažete sa mnom? Jer nije bilo ni politike, ni političkih ideja. Pitate šta mogu oni da promene ili da urade drugačije u narednih 24 ili 36 sati. Odgovor je ništa, zato što takvi kakvi jesu. Oni ništa novo neće ni ponuditi, niti kod sebe promeniti narednih 36 godina. Da su u stanju nešto da promene, pa valjda bi promenili do sada. Ali ne, nisu. Vi gledate od izbora do izbora. Oni nikada nisu stali i stavili prst na čelo da se pitaju, stani, u čemu ja grešim? Kad ljudi neće da glasaju za mene, kad me narod ne želi, da li sam ja negde nešto pogrešio? Nisu u stanju to da urade. Nego kažu, a ne, za sve je kriv Aleksandar Vučić. Užasno je ovo što ja doživljavam, zato što svaki put budem sve ubedljivije poražen od Aleksandra Vučića i gde god se sretnem sa izbornom listom koja nosi njegovo ime, potuku me do kolena, za to je sve kriv Vučić. I naravno, kriv im je narod i videli ste i čuli milion puta kako ljude vređaju, jer ti ljudi su valjda krivi zato što neće da glasaju za njih. Pa onda treba da ih ponižavaju, nazivaju, sećate se, i sendvičarima, i botovima, i krezubima. Sad kažu, vi ste oni što jedete parizer. Dakle, ljudi koji su dobri, pošteni i neće da ponovo im uništavaju i budućnost i svaku šansu za perspektivu, za njihovu decu, ovi najgori od najgorih, oni treba da budu ponižavani. I to je jedini njihov odgovor. I ništa novo nisu u stanju da ponude. I ništa novo da smisle. Jer tu ničega nema. Rekao sam vam već, nema politike, nema ideologije, nema ideja, nema programa. Da ih ima, pa čuli bismo valjda bar nešto. Nema ničega. Dakle, zato će oni da nastave da se bave predsjednikom Srbije. Naravno, da vode hajku i harangu 24-7 kroz sve one tajkunske medije. I to je to. I sve im već znate na pamet. Vidim negde, kaže, naređalo se njih 11 na svom završnom skupu da govori, ali to niko nije ni slušao. Ljudi više i ne pokušavaju da prenesu šta je ko rekao, jer je potpuno sve jedno. Tekst uvek isti. Vi znate, istih 20 rečenica vrte svi u krug. Sad, da li će to da kaže, ne znam, Đilas slično, ili će da kaže Tepić, ili će da kaže Zelenović, ili će da kaže Ćuta, potpuno vam je sve jedno. Samo vrte jedan te isti tekst, ljudima je to odavno dosadno. Samo me čudi, ako ih je bilo već 11, ako je bilo mesta za sve, što se nije obratio i Đorđe Miketić. On je valjda esencija njihovih vrednosti. Znate, onaj čuveni glumac. On je simbol svega onoga što oni u politici zastupaju i predstavljaju. Trebalo je valjda njemu da daju priliku da se ljudima obrati. Siguran sam da će najviše glasova da dobiju upravo od onih ljudi koje cene one vrednosti koje predstavlja Đorđe Miketić. Čudi me da su to propustili. Dakle, jasno vam je ko su i šta su i upravo zbog toga rekao bih jasno i njima šta i kako im narod misli. Zbog toga i gledate sve ove gluposti, pokušaje da se vrši pritisak na RIK i da se valjda preko ulice, što bi trebalo da znači preko leđa drugih ljudi, dokopaju svojih fotelja. Ništa tu novo nema. Za nas je mnogo važnije ne to šta su i ko su oni. To znamo jako dobro. Za nas je važnije šta mi za svoju državu možemo da uradimo. I ako ste videli, na tome insistirao i predsednik Vučić, ne samo u oči kampanje, kad je rekao svima, pustite te vaše gluposti, dajte, obratite se narodu da vidimo, da pričamo o tome šta ljudima nudite. Ako niste to u stanju, hajde bar nemojte da širite nasilje i mržnju. Ostavite ljude na miru. Nemojte da dirate tuđe porodice. A pustite da se obrate oni koji imaju nešto ljudima da ponude i insistirao na tome da rezultat morate da napravite. E, kad insistirate na tome da mora da se postigne rezultat, onda možete da proslavite nešto važno vezano za našu nacionalnu kompaniju ili vezano za broj ljudi koji nam u Srbiju dolazi, kao što ste mogli da vidite i da završimo gasni interkonektor, što je ogromna stvar, da obezbedite i energetsku bezbednost, sigurnost za naše ljude i za ovu zimu, kao i za naredne. Onda možete da završavate i deonice autoputeva, pa ste vidjeli sada i novi potez na Moravskom koridoru, kao što ste gledali i druge u nedeljama iza nas, i ne samo u nedeljama iza nas, to je nešto što mi stalno radimo. Kad tako domaćinski
odgovorno vodite politiku, onda za ljude možete nešto i da obezbedite i da to ljudi znaju i da osete. I da vide da ne moramo, da nismo osuđeni da tavorimo u onom mraku i beznađu u komu su nam samo državu ponižavali, a za narod nisu ostavljali ništa. I da mi možemo sigurno mnogo bolje od toga i već sada to radimo i pokazujemo radeći tako. Mi idemo ka januaru mesecu sa novim povećanjima i penzije i plata, to je ono što ljudi već znaju, to im je njihova država obezbedila. A ona politika koja je garant da ćemo da nastavimo sa tom vrstom uspeha, danas je sadržana samo na jednoj izbornoj listi, predstavljena samo na jednom mestu. To je ona izborna lista i to ljudi treba da znaju, koja nosi ime predsednika Aleksandra Vučića. Samo ta, nijedna druga. Da bi bilo ko mogao da kaže, mi pripadamo istoj toj politici, mi iste takve rezultate obezbeđujemo za Srbiju, morao bi da ima predsednika Srbije u nazivu svoje liste. Nema ga niko. To ima samo lista Srbija ne sme da stane i zato samo glas za tu izbornu listu znači glas za uspešnu Srbiju koja je rešena da se bori, koja je rešena da postiže nove uspehe. I rekli smo ljudima šta to znači. 2027. godinu, kada budemo svodili račune o radu vlade koju ćemo da izaberemo nakon novih izbora. Mi treba da dočekamo, i to je naš plan, kao država koja će da bude domaćin celom svetu na izložbi Expo, koja će prosečna plata da bude 1400 evra, u kojoj će prosečna penzija i garantovana minimalna zarada da budu 650 evra, koja će tada da ima još više od 400-450 novih kilometara autoputeva na ovih toliko koliko smo izgradili prethodnih godina, koja će tada da ima i još više od 500 kilometara uređenih dobrih železnica, da započne još 1000 kilometara do tog perioda svakako, koja će da nastavi da ulaže u svoje škole, jer smo ih više od 200 već obnovili prethodnih godina, koja će da nastavi da ulaže i u ono što nam čini nacionalni identitet i osnov i naše kulture, koja će da obnavlja i naše crkve i naše manastire, koja će da bude neuporedivo uspešnija i u kojoj će ljudi ne samo bolje da žive, nego da vide jasnu perspektivu i u kojoj će njena deca da ostaju. Uspeli smo velike stvari da napravimo, mnogo toga da promenimo i danas, verovali ili ne, otprilike da izjednačimo na nivou od godinu dana ne samo broj ljudi koji dolazi u Srbiju, pa onda iz nje ponovo ode da živi na nekom drugom mestu, mi smo one koji izlaze iz Srbije, koje odavde kreću, izjednačili sa onima koji su Srbiju trajno vraćaju. Dakle, to je bilo potpuno nezamislivo. To vam kaže ovaj Bečki institut koji te stvari prati na nivou cele Evrope. Dakle, da postignemo da se značajno, nezamislivo nekada, u tako velikom broju ljudi u Srbiju vraćaju. Jer ovde sada vide da mogu da formiraju svoje porodice, nismo mi više mesto sa kog se odlazi, isključivo sa kartom u jednom smeru, u kojoj će njene deca da ostaju, u kojoj će ovde da formiraju svoje porodice, ovde da se ostvare i na ličnom i na profesionalnom planu, u kojoj će da bude značajno, značajno bolje i samo takva Srbija onda jeste Srbija u kojoj ima života, u kojoj ima budućnosti. E, za to se bori isključivo ona izborna lista koja nosi ime predsednika Aleksandra Vučića. I to je izborna lista Srbija ne sme da stane. I kad kažete ljudima da ne sme da stane, upravo na ovo mislimo. Ne smemo da stanemo jer hoćemo i da sačuvamo sve što smo napravili prethodnih godina, važno i vredno, ali hoćemo da radimo dalje. Ne smemo da stanemo i zbog toga što ne damo ovim najgorim od najgorih da nas ponovo ostave bez hleba, bez posla, da ponovo narodne pare trpaju u svoje džepove, da ponovo nema ni para u budžetu, ni autoputa, pa onda vam je jasno šta su i koliko morali da ukradu kad nemate ništa, ni jedno ni drugo. Moramo da odbranimo i to što smo 150 različitih bolnica, kliničkih centara napravili prethodnih godina, što u njima sada, kao što vidite, i obezbeđujemo da ostaju lekari, medicinske sestre da rade sa značajno boljim platama, to će da bude već u ovom januaru mesecu po 120% više u odnosu na ono čega smo krenuli, zašto su vam ovi govorili da je bio raj na zemlji. Dakle, sve to moramo da odbranimo i da nastavimo da guramo dalje, pa da budemo uspešni onoliko koliko smo već pokazali da umemo i možemo. Inače, već od sledeće godine mi ćemo da nastavimo da ulažemo dalje i u zdravstveni sistem i u same objekte gde god da ih imamo, ali da radimo nove. I plan je, naravno, da gde god postoji opšta bolnica, to ćemo da realizujemo u ovim godinama koje se pred nama nalaze, da svuda bude i mamograf i magnetna rezonanca. I da u svakom okrugu bar jedan mobilni mamograf imamo da bi naši ljudi, žene na prvom mestu, mogli da dobiju odgovarajuću i dijagnozu i zaštitu nakon toga, da nam ljudi budu zdravi. Dakle, na taj način da brinemo o svakom čoveku. Ako se sećate onog veličanstvenog skupa u Beogradskoj areni, kada je izborna lista Srbija ne sme da stane govorila o svom programu, predsednik Vučić šta je rekao bukvalno u prvoj rečenici? Naš najvažniji zadatak, obratio se svima koji stoje iza
državne politike koja nam čuva Srbiju. Rekao je, naš najvažniji zadatak je da o svakom čoveku mislimo još više, da se zapitamo šta za svakog čoveka možemo da uradimo više, da sa njim razgovaramo i da mu to i obezbedimo. Jer boljitak koji smo napravili, svaki čovek u ovoj državi mora da oseti u dovoljnoj meri. O tome mi moramo da mislimo. E sad samo uporedite tu vrstu odnosa sa bilo čim što su pokazali ovi drugi. Nije važno da li DSS, Kolubara, Dveri, ovi zavetnici Stamenkovski ili ovi kojim zapravo komanduju, počevši od Đilasa pa redom. Dakle, nikad ih nije bilo briga, nikad se nisu pitali za bilo kog čoveka osim za sebe. Ta suštinska razlika u odnosu jeste ono što će Srbiju da opredeli. I naravno ono što ste pokazali kroz rad i kroz rezultat. Srbija 17. decembra važnu odluku donosi. Da li će da nastavi da bude uspešna, da li će da se kreće pravcem ka budućnosti. U tom smeru da je korača dalje, ne samo kao do sada, nego još snažnije i još ubedljivije i još uspešnije. Ili će da dozvoli da ovi što kažu sve da stane, Srbija da stane, da je zapravo vrate u rikverciju u prošlost. Između toga će Srbija da donese odluku. Ako se izabere budućnost, to podrazumeva jednu stvar. Tamo možete da stignete, isključivo ako ste slobodni. Isključivo ukoliko vodite računa o interesima svog naroda, samo njegov glas slušate, isključivo ukoliko vodite računa o svojim interesima. Ako ćete ponovo da povijate glavu i da ispunjavate naloge koje vam neko dostavlja sa strane, onda vi ne možete da budete uspešna zemlja. Morate da budete slobodni, morate da budete suvereni, nezavisni, da biste mogli bilo kakav uspeh da pravite. Dakle, ljudi ako izaberu budućnost, ako izaberu slobodnu Srbiju, Srbiju koja sama donosi svoje odluke i sluša samo svoj narod, oni će da glasaju za izbornu listu Srbija ne sme da stane. Jer samo ona predstavlja to. Samo ta i jedino ta. Oni će da glasaju za predsednika Aleksandra Vučića. A ako ne žele to, ako smatraju da je bolje kada se ponašaš kao sluga nečiji, kada ti državu ponižavaju, kada ti ekonomiju uništavaju, a narod propada, onda mogu slobodno da glasaju za bilo koga od ovih drugih. Suštinski će to da bude glas za Dragana Đilasa. Pa onda, potpuno je svejedno glasali za njega ili bilo koju od ovih njegovih priručnih partija, lista, to je suštinski to. Ali šta god da ljudi odluče, volja naroda moraće da se poštoje. I ovi što su sebi uvrteli u glavu da su neka elita, jer su sami sebe za to proglasili, neće moći da ruše i uništavaju volju naroda na ulicama, nasiljem ili ne znam čim. I džabe im i njihovi mentori iz inostranstva i svi oni koji su na stotine miliona evra već upumpali u to da ruše Aleksandra Vučića i Srbiju koju on vodi. Nema tih para, nema te pretnje tog nasilja kojim bi oni mogli da narodnu volju ponište. Dakle, toga nema. Narodna volja moraće da se poštuje, ljudi imaju moć da odluče o tome šta će i kako će Srbija, a ja sam uveren da će doneti onu odluku koja je najbolja i najispravnija za našu državu i za svu njenu decu. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vam na poziv još jednom. Da. Predsednik Srbije i član SNS-a Aleksandar Vučić poručio je sinoć na predizbornom skupu liste Srbija ne sme da stane u Novom Pazaru da će voditi politiku koja je dobra za Srbiju i za sve njene građane, kao i da je u prethodnih 11 godina u svakom trenutku mislio i na Bošnjake jednako koliko i na Srbe. Veliki broj građana tog grada došao je na predizborni skup da podrži listu Srbija ne sme da stane. Građani Novog Pazara su u kolonama, peške i vozilima stizali iz svih delova grada. Kako bi podržali listu, Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Večeras je u Novom Pazaru u prepunoj dvorani Pendik organizovan završni predizborni skup Sandžačke demokratske partije i liste Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Ništa nam pobjeda na lokalnim izborima ne znači ako naša lista Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, ne ostvari istu takvu pobjedu i na parlamentarnim izborima. Ništa. To vam je isto da vam neko pokloni besplatno automobil, nov automobil i ne da vam ključeve i ne da vam benzin. I možete da plačete i da ga gledate. E da ne bi mi dobili lokalne izbore, a izgubili parlamentarne, moramo da radimo, moramo da ubeđujemo ljude, moramo dalje da se trudimo da i naša lista
pod brojem 1 takođe dobije isto tako poverenje kako će dobiti i naša lista za lokalne izbore. Predsjednik Srbije i član Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić izjavio je večeras na predizbornom skupu naprednjaka u Novom Pazaru da će ovaj grad sa novim kliničko-bolničkim centrom dobiti jednu od 5 najboljih i najmodernijih klinika u Srbiji i jednu od 10 najmodernijih u jugoistočnoj Evropi i na Zapadnom Balkanu. Neću da se sebe stidim kada gledam slike iz korone i vidim u kakvim sobama su ljudi ležali boreći se za život. Imaćete najmoderniji bolničko-klinički centar u kojem ćete moći da lečite svoje roditelje, svoju decu, svoje supružnike, sestre i braću. Vučić je naveo da je srpsko nasleđe veliko i da se njime moramo hvaliti na svakom mestu. Video sam da je turistička organizacija Pazara napravila za mene najlepši prospekt koji sam do sada mogao da vidim u našoj zemlji. Napravili su prospekt, ide Altun Alem džamija Sopoćani, ne znam, džamija Petra i Pavla crkva. Ide ova crkva, ide ona džamija. I to je sve naše. I to je sve naše. To je naše nasleđe čime moramo da se pohvalimo na svakom mestu. Sve naše. I sve je vaše. I da vam kažem nešto. Ovde je mala Saida Bukvić. Bio sam s Elzanom Bibićem, bio sam s Arminom Sinančevićem, Asmirom Kolašincem, Adem Ljaj, znam kako je legend. Hamad Međedović, on je naša nada, on je nada Srbije cele. On nije... Ne ljutite se. Ne ljutite se što ću vam reći. Znam ja da je on nada Pazara, ali ne ljutite se, on je nada Beograda i cele naše zemlje. I sve što možemo, da ćemo da uvek budemo uz njega. Kada ljudi iz stranke koju sam donedavno vodio govore u superlativu o meni, neretko preterujući, negde se to i podrazumeva u politici, u istoj smo stranci, na istom putu. Ali Rasim to večeras nije govorio, ali je rekao nešto mnogo lepše od toga. On je rekao da kažemo hvala za ono što je urađeno u Novom Pazaru. I za mene nije bilo lepše rečenice koju sam mogao da čujem i važnije rečenice koju sam mogao da čujem. Hoće da nas pobede oni koji ne znaju kako bi državom da upravljaju i koji ne znaju šta bi sa državom. Ali ono što znam sigurno to je da bi je temeljno opljačkali, razoreli onako kako su to već činili u prošlosti. Vas molim za odgovornost i ozbiljnost. Izbori nisu igra. To nije pitanje emocije jedne ili manje lepe ili više lepe reči. To je pitanje odgovornosti za vašu decu, za vaše roditelje, za vašu budućnost. I zato vas molim da ih pobedimo, da ih i ovde u Pazaru pobedimo ubedljivije nego ikada. Da ih pobedimo ogromnom razlikom. Hvala ti, Rasime. Hvala na ovom veličanstvenom dočeku. Hvala, Nikola. Hvala svima. Da ih pobedimo, da ih pobedimo, da gradimo i da radimo zajedno. I ubedljivije nego ikada. Za Pazar, za Srbiju, Srbija i Pazar ne smeju da stanu. Živela Srbija, sve najbolje vam želim. Pred više hiljada ljudi u sportsko-sajemskoj ustanovi Pendik na mitingu Srpske napredne stranke govorile su i anesteziolog Alma Elfić i jedna od najboljih mladih lekara Amina Nurović.